I danas će neko od naših takmičara svojim znanjem i veštinom pobediti i osvojiti 20.000 dinara. Pobednik uvek ide dalje, koliko god puta da porazi svakog sledećeg protivnika, nastavlja dalje i za svaku novu pobedu osvaja 20.000 dinara. Ako i vi želite da se oprobate u našem kvizu, prijavite se, skenirajte QR kod i dođite nam. Novi takmičar sa moje leve strane. Petre. Dobar dan i dobrodošli. Baš volite društvene igre. A hoćete li danas igrati možda na rizik kod ove igre u trilemi? Idemo na sreću. U redu, srećno danas. Hvala. Na mestu pobednika. Ne, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas naši i ovaj put. Da li poznajete protivnika od ranije? Ajde da se mi bacimo na posao pa da vidimo ko će biti današnji pobednik u pet igara. Zabavit ćemo se, ali i naučiti nešto novo. Prva je trilema. Takmičari biraju samo jedan tačan odgovor. Još samo jedno zagonetno pitanje ostaje do kraja današnje trileme. Hajde da pogledamo prve rezultate. Pred nama su još četiri igre. U naredna dva zadatka tražimo padobranca. Kako ko stoji na listi? I nastavljamo da se igramo i dalje. Skoncentrišite se, sledi nam igra na slovo na broj. U prvom koraku može biti više onih koji odgovaraju zadatim smernicama, ali je važno pogoditi baš ono koje smo zamislili. Ukoliko takmičari odmah ne dođu do konačnog rešenja, sleduju im i tri pomoći jedna po jedna. Pobednik ima prednost u svakom koraku prvog zadatka. Ispod kartice je simbol država. U drugom zadatku na slovo na broj izazivač je u prednosti. Kartica koju je Petar izabrao krije grad. Kako su se takmičari pokazali u novoj igri? Sledeća igra po redu kopča. Za četiri igre kopč. Takmičari otvaraju polje, po svom izboru i nude konačno zajedničko rešenje asocijacije koje povezuje svih šest pojmova. Ostajemo asocijacijama kako bismo rešili još dva zadatka. Kopča je završena, da vidimo koliko je kome donela poena i ukupno stanje do sada. I stigli smo do poslednje igre, ali prostora za opuštanje nema. Ključni moment može sve da promeni. U ovoj igri situacija se može drastično promeniti, zato treba pažljivo slušati pitanja, dobro promisliti i brzo reagovati. Taster služi za preuzimanje prednosti, a ključ je pomoć koja je dostupna samo po jednom u igri. Ako se niko ne javi za prednost, prozivam. U prvih šest pitanja prvo je na udaru pobednik. Preostalo je još šest pitanja do kraja. Od sada do kraja igre prozivam izazivača ako se niko ne javi. I čekamo odgovor na veliko pitanje, ko je pobednik današnje epizode? Koliko poena dobije u ključnom momentu, a onda ćemo otkriti i pobednika. Pobednik današnje epizode je Petar. Petre, svaka čast. Mislim, nije samo politika, da, ali može da bude i onda ima više. Jeste, baš tako, nastavljamo mi dalje. Duš izgubili, ali dobro, ni to nije strašno. Nije strašno, izgubio sam ovo, želimo svu sreću, naravno. Što ste bili ovde kod nas, sve najbolje. Hvala meni što stvari. Igrajte se sa nama i u sledećoj epizodi ostanite uz prvu. Doviđenja.